I veliki pozdrav moji prijatelji, dobrodošli kod Ćaleta u još jedan klip. Danas, kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo malo da pričamo o laptopovima. Hajde da vidimo šta mi možemo za te neke pare da kupimo, ono, da bude okej i da nam traje. Ja ću da vam iznesem neke svoje preporuke, ono što bi bilo najbolje da uzmete, naravno, nemojte sad vi mene da držite ono po svaku cenu, to mora, to Ćale rekao, to je to. Ne, nego jednostavno za vaš novac, za taj neki određen iznos, da uzmete najbolje, da vam dugo traje, jer možete vi da uzmete za manje love, to će vam trenutno trajati, ali to će vam trajati možda godinu i po dana, dve, i poslije toga će početi da baguje. Tako da ćete za dve godine opet morati da ulažete novac i opet niste ništa dobili. Sada ću da vam pokažem neke osnovne elemente kad preporučujem nekome šta treba da uzme. Gdje gledam obično te takve neke stvari? Najbolji sajt za mene i po meni što se tiče Srbije je sajt e-kupi. Naravno, mi ćemo da izađemo na Google i tamo ćemo da kucamo e-kupi. Kada uđete u prodavnicu, naravno, sajt je stvarno perfektno odrađen. Nećemo sada pričamo nešto mnogo o sajtu. Kao što možete vidjeti, nisu ovdje samo stvari kompjuteri, laptopovi, igrice i ostale stvari. Možete kupiti stvarno svašta, od bele tehnike do guma za automobile, klima uređaji, usisivači i tako dalje. Tako da, šta nas zanima danas konkretno? Danas konkretno nas zanimaju laptopovi. I tako da ćemo ići na računare i idemo na laptopove. Druga stvar koju bih vam preporučio u toku gledanja je da laptop ima SSD. Jer SSD vam je 90% brzine i kompjutera i laptopa. Tako da odmah ćemo da zveknemo ovdje SSD. Naravno, brend nećemo da gledamo jer brendovi mogu nekad da budu i skupi. Ne mora da znači, ali stvarno mogu nekad da budu skupi i da platite bukvalno za ime 3-4-5 hiljada, tako da ne bih vam to preporučio. Znači, gledat ćemo komponente pa šta nam ispadne. Druga stvar i druga opcija je da ne bude baš neki ni premali ni preveliki, znači opcija 15,6 inča je sasvim ok i mislim da je to neki ono prosek. Kao što možete vidjeti i na sajtu, ima ih najviše 43, tako da ćemo izabrati to jer ćemo time da povećamo opseg potražnje. Treća stvar koju ću da gledam sada je procesor. Znate svi da od 2000, kad su izašli već Ryzen procesori za desktop računare, mislim na ove obične računare, Ryzen pokido Intel, znači nema šta, bukvalno, jeste Intel dobar, jeste sve, ne kažem ja ništa, ali bukvalno za tu cenu, za te pare koje uzimate, Ryzen kida. I pošto sad ne pričamo o desktop računarima, nego o laptopovima, ovdje ipak bi ostao pri Intelu, jer Intel je bolje rješenje i daje bolje performanse na laptopu, tako da odlučujemo se za Intel. E sad, koji Intel? Nećemo da gledamo Celeron, jer oni su stvarno najslabiji i bukvalno, ne znam, za dve godine ćete morati da menjate laptop, zato što nećete moći više ni na YouTube da izađete, ima da vam secka levo desno, tako da i Celeron ćemo da zanemarimo. Ovog puta gledat ćemo Pentium procesor ili Intel i3. E sad, pošto idemo na neku budžet varijantu, ono najjeftinije, jel? Izabrat ćemo Pentium, pa ćemo se onda vratiti na i3 da vidimo šta možemo da uzmemo za i3. E sad, sortiraj po cena najniže. Evo ga, znači za 34.990, odnosno 35.000 dinara možete da kupite sasvim dobar laptop. Hajde da vidimo šta kažu detalji proizvoda. Evo, oni su se potrudili čak i na sajtu da vam ispričaju otprilike šta vam nudi ovaj laptop. Kaže, Acer serije 3 laptopova zadovoljava sve vaše svakodnevne potrebe. Sasvim je ok. Da vidimo šta ima ovdje. Imamo HD monitor na 15,6 inča. Imamo četvorojezgarni procesor Intel Pentium N5000 sa radnim taktom od 1.10 GHz, 4 GB RAM memorije, sasvim dovoljno za laptop, ne treba ništa previše. SSD, znači 128 GB najmanje, i kaže autonomija, odnosno baterija može da izdrži do 5 sati nesmetanog rada. Što je sasvim ok za jedan laptop. Mislim, ne želim sad da pričam o polovnim stvarima, ovo gledamo sad stvarno samo nove stvari. Sljedeći klip će biti samo polovno, pa ćemo da vidimo šta možemo za ove pare da izaberemo. E sada, pošto smo vidjeli, znači, ovo je
Intel, šta kaže, Intel Pentium, tako je. Naravno, možete ovaj laptop i da uzmete na rata, 6 rata, rata bi vam mesečno bila 6155 dinara, što je i na 12 rata već od 3239 dinara. E sad, pogledamo, čisto samo da bacimo oko na i3, šta će da nam izbaci ako izaberemo procesor i3. To je već malo ozbiljnija mašina, znači koja će vam, naravno i ovaj Pentium je stvarno dobro, mnogo bolje nego Celeron. Celeron, znači, bukvalno 2 godine maks ako izdrži, to je to. Znači, radit će on, ne kažem da neće, ali već kako dolazi ova veće rezolucije, bolji ekran i levo desno, tako da ćete za 2 do 3 godine imati već probleme. E sad, izabrali smo, znači, Intel Core i3. Cena najniža, najniža cena za to je 39.990, znači za 40.000, razlika je 5.000 dinara, a da imamo šta dobijemo. Dobijemo, znači, Full HD monitor, Full HD ekran, tamo smo imali HD, a ovdje Full HD, imamo dvojezgarni Intel i3 procesor, tamo imali smo četvorojezgarni, ali ovdje je takt od 2.3 i mogu vam reći da je i3 procesor mnogo bolji od onog prethodnog. 4 GB RAM-a isto, 128 GB SSD i autonomija, odnosno baterija, isto je do 5 sati nesmetanog rada. Tako da, e sad, na vama je da odlučite, naravno, da li će to da bude onaj prvi laptop ili ovaj drugi, sve zavisi od vaših finansijskih mogućnosti, mada i ovaj isto možete da kupite na rate. Na 6 rata je 7035 dinara, na 12 rata je 3700 dinara. To je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam nekom pomogao da ako je baš sad trenutno u nedoumici šta da uzme, eto, konkretno na što da obratite pažnju, da ima SSD, da vodite računa o koji je procesor u laptopu. Te dve su najvažnije stvari kada pričamo o laptopovima, a sve ostalo, dalje to Dell, dalje Acer, dalje ovo, dalje ono, nije ni bitno toliko. Veliki pozdrav od Ćaleta, ako vam se svidio klip, ostavite like na njega, proširite tamo sa nekim prijateljima, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili streamu. Veliki pozdrav, ćao!